dobrodošli u naš novi video. Evo, ja sam šef ovog kanala ili gazda, ali ja odmaram dok moji vjerni radnici rade. I sad vas prepuštam kako dobro spa. Evo, sad ćete me vidjeti daleka i prepuštam vas. Uhvatam se mnale. Jeste. Eto nas natrag. Eto nas natrag. I idemo. U jutarnjim satima smo bili na mom pregledu kod neurologa, a sada šef i Bagra ili radnici idemo zajedno u shopping. Ja spavam, oni rade, mi radimo, jedan na tom jutom banjicu u videu. Vidjećete što to se danas. U mene ujutro bila baka, čuvala me. Da. A sad sam s mamom i tatom. Tako je. Evo je ide Bagra. Napunili su se. I sad ide. To jest? Da. Pa vjetno. Sad bilo mjesto je već malo do sada. Malo je ono. Je za pojest je fino. Ne kažem, ali tamo tu me turim drambat. Možemo laganje, možemo recimo eventualno, trebali bi kupovati si mašinu za faširanje. Možemo jedino faširano nešto uzeti. Pa ne znam, neke specijalitete, pa ne znam. Svašta se da, puno se da ovaj radit toga, tak da ono, bože moj. Sad ćemo se malo prošetat pa ćemo vidjeti šta ima. Sad ćemo vidjeti što ima u našem lijepom Lidlu. I to je to. Da. Joj, joj, joj. Možete da iza međa? Da, to vidim, jel te nemam u špilu. I evo me stigla sam. Da. Kaj si popila? Tako je, kaj si popila Red Bull? Hajde. Je. Ajmo. Je, je. Eto, bili smo u reciklažnom. Ljubav, jesi ti dobro? Jesi ti dobro, Ljubav? Ja ne znam kaj se zbiva, ta tvoja kolica ide lijevo desno. Ja? Eto vidite, ljudeki. Čekaj da se prebacim. Ma daj, di? Di da se ti treba. Ispred mene, na mene, iza mene. Aj, gdje se nije? Aj. Jedin ima dvije opcije. Možeš jedino na mene. Ima da jašiš. Daj, šuti u videu. Tako ja, no kako gluposti pričaš, daj. Pa kaj to ima vede? Vidiš da i u serijama snimaju seks. O Bože moj, da. O Bože moj. I šta kažeš o moje doktorici? Odlično. A? Možemo ti kupiti više u žicu, možda da si malo... Tak da... Spiramo, a? Da, da si zbukamo, a? Može, može. Spirušovice. Hoću, možemo, da je malo... Cugamo. Hoću.
Pa moramo malo. Pa moramo. Pa je puti malo. Jeste, ako nam šef da dozvolu da pijemo u firmi. Jer ako nam šef ne da dozvolu, onda ti imaš jedno Kruševic. Ahoj, Kruševica. Je. Je, je. Je, je, Kruševica. To vidite, dragi ljudi, danas je dan za snijeg. Niti je hladno, niti je vruć. A drugo reći? Da. Šta da? Šta je? Kako je da? Evo, šef se probudio. Nevata više signale, gotovo gledanje televizora. Je li tako je da? Dobro jutro. Je. Dobro jutro, onda su dobar dan. Dobro večer, neko reče. Je, je. Kad je to? Ne znam šta bi čovjek više. Kao rekao. Danas je dan baš za čoranje, da se mrkneš u dobru kavu, kako, kako, i da spaviš. Nekako je sad ovaj, danas je bio dobar dan, nije tako, ali nekako sad popodne ovo, kasnije popodne, tako nema se poslije, ne vrijeme, nekako. Dobro, već je neko reče. Da, plaće, biti neće. Ko je? A tebi su upravo izašli da se nadam od glave. A tebi rogovi. Bumsi lampice. Bumsi lampice okači. Na tvoje rogovi. Jako smiješno. Pa da. Lampica, ne, da sam sob, onda ne mogu tako. Pa dobro, ne bih na... Nisam jeli ni sob. Ti si i jedno i drugo. Nisam. Vum ti lampice, o kače. Jel tak še te? Tak je. Tak je to, no? Šta mi drugo reći? Ima te... Ovo bi neko pičin. Je, je. Je, je. Tako, tako. E, da se idemo u kafu. Tam, vidjeti. U našem susjedstvu. Opet ćete vidjeti... Shopping. Shopping, ja ćemo snimati sve. Sve, i vidjet ćete kaj to što uspunim. Da.
da? Da. Tako je to u životu. Eto ljudi. Da sadi život. Eh? A mogla bi se nešto kupiti onog slatka. Za jesti. Jo. Ajde, kaj, kaj. Ali ne bi stali da umiriš na cestu. Ne bi stali ni da umiriš na cestu. E, to je posao. Ne bi stali da ne odrećemo da. A bomo? Ne bi stali da ne odrećemo da. A bomo idu. Da, da. Opala. Opala. Opa. Cupa. Laza, cupa. Ma daj, stvarno. Pa dobro. Eto ljudi. Mi se vidimo u idućem kadru. Znači sad zatvaramo prednji i zatvaramo zadnji. Tako je. I ulazimo. Mi se vidimo. Ulazimo. Da. Eto da. Idemo. Mi idemo lijepo. Idemo shopping. A ćemo mi da malo shoppingiramo. Je da shoppingiramo. Ja sam opet jedna od ovih kobasa ko? Malo jeste, da. A čuj. Uma si kupili pivce. I to ti je to. Je. Kad je šef s nama. Ajde. Dragi Bože, što se može? Da. Ajde, ma dam, dam imaju prednje. Kruh nam ne treba, imamo ga.
Ide. Krompira imamo. Dalje? Idemo sad to. Išu pozdraviti dalje. Za kaj, za što? Za hranu, nešto. Dobro, da, ajde. Dobro. Je li ima? Pa je li ima? To te pitam. Ako ima uzim. Je li? Ja ti mogu reći uzim. Hoćemo nekakve ribice uvijek. Ali onda ih moramo danas roknuti. Pa da, mogu nešto uvijek. Ja znaš da smo prošle put imali aferu. Pa znam. Možemo ovo. Šta za torte? Možemo tu kupiti tortu za rođendan. Pa dobro, možemo. Studentica Martina Bavina te molim. Možda ima u drugom. Kužiš? Ja? Iza mene. Da, ti, ne, onda ja. Pa ne znam ni ja, stvarno.
moj Bože, kak ti voziš, pa ti bi ljude gazila. Kaj, nema? Ništa, idemo dalje vidjeti. Kažu mislim nešto mliječno, mesno, šta? Još uzeti. Ajde. Pa ne znam, kaj bi se moglo sa faširanim raditi? Mogu jedine okruglice od mesa raditi, faširance i drugo ništa. Mislim, ne znam kaj bi bilo. No neću, mislim već pred glave. Pa imam isto, zato ti to ih govorim. Ajmo pogledat kaj ima od sira. Ajmo, da. Pa može, ajde, uzme ajde. Dobro. Uzmi ovu veliku. Uzmimo da mlijeku na mlijeku mlječnu. Pa možemo, da. Uzao bi ćevape, kužiš, ali je problem u tome da smo imali krmić. Ne, mislim, mi već naučili. Eto, zato ti... Da malo promijenimo nešto. Eto, zato ti i vrlo. Pa da rižu uzimo i ovako odmijeću na poruče, pa da napravimo rizi bizu. A to opet trebamo meso. No. Rizi bizu nije bez mesa. Da. Kaj? A to ti jabučni otac ti je sve dole, na početku. A ništa, ajde, sad kad smo krenuli, da ga poberemo. Kaj nema ni ovaj... Nemam više ovoga... Ne, veći ovaj jabuči, nema. Samo ne tebi je... Nema. Onda uzmi ovaj mali.
brašna imamo. Šećera imamo. Šećera imamo. Vraćamo se. Na mlijeko i mliječnosti. Da. Mlijeka ima još 4 litre. A dobro, mlijeka imamo, ne, mlijeko. Da. Vidimo što tamo još mliječni proizvod. Mi si možemo... A dobro. Mi smo da sad to se puno jako potrošili pa... Dobro, da. Vidim se tu mogu negdje probiti na mlječni. Da sad se izvučim iz ove gužve. A, mogu. Ja volim kad neko ovako ostavi nasred puta i ne mreš pro. Ono, ja to obožavam. Jogurta ima. Ajde ove uzmi sir pa bi možda zapečeno tijesto napravili. Sir. Gordana, imamo jogurta doma za potrošiti. Dva. Kaj smo još rekli? Ne, sjem, to je to. Onda bi mogli danas sa pečenom tijetu za sire nadjeti to. Dobro. Za sad to, ako će se nešto veće naručivati, dobro. Da ćemo uzimati pozor klik. Dobro, ili okay. brzo naručivanje putem ovoga. Dobro, okej. Okay. Ništa, idemo na glavanje gotovo. Čekaj, idem samo vidjeti. Idem samo nešto vidjeti, možda malo neku igračku se kupim za božić. Nešto. Ako nađem zgodno. Ako nađem nešto zgodno. A sad sumnjam da će neke nas zgodno. Da sad brigu vodim da nije nikova željezarija ili nešto. Da se ne bi s tim udavio. Okej. Okay. Čuj, papir ne mojim dobro dođa. Da. E, pivu moramo, ne moramo ne piti. A, ugerke si rekao, nekako ugerke si. Ma, nešto bi ugerke. Ne, stavi se. Mislim da je to unutra i dekica i... Da.
Ne znam, to da uzmem ili to. Ima neka, ima toliko tih velikih. Pa idemo vidjeti šta ima dobro. Da. Šta ćemo vidjeti, čekaj. Mislim da su to one bebe kaj plaću, kaj piju i pišaju. Da. Da. Mislim, nama to ne treba, mi imamo našeg malog malca. Jeste, da. Popižanca. Ili poslužavnik ili nekakva daska. Te pa dolje ti piše šta je, imaš natpis dolje šta je. Kutija za hranu. Kutija za hranu. Čekaj, moramo se sad maknuti. Ovi šta ima. Dalje. Malo je dovoljno. Sem česta. Kolika. Ne, kupio. Vežbi nam treba da stavimo ovo. Imamo labora, kupili smo. Sjećaš se. Čekaj puno da... Čekaj da izađemo iz gleda pa... Da. Pa neko samo malo. Gledaj još obiđem ovo pa knjižnu nađem da idemo. Ну и как? Nekako ječko. Nešto ono. Da bar ima nekog klišanog velikog medu ili nešto. Pa možemo pogledat. A diba, pa to su ti ječke, nemaš gdje izgledati. Pa znam. Sam tu ti dokati kao osobno cijena od jami. Da. Bože. Ok.
Pazi. Daj, nemoj da se ne bi prestrašio. Da, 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 da. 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 Da, Da. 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 Gledam novi usisavač. Isto na filter. Makar ova serija je 2000 serija, ali ja imam takav usisavač, ali ne vreći se. Mogu treći da je jako dobro. A gle, ovo mislim da je ovo nisam pogodili. Evo kako vrti zrak unutra. Da. To je sve? Pa, ja mislim da da. Koliko imaš ti, koliko si nabila? 49, 29, imam ja dosta na račun. Dobro, pitam, pitam. Idemo na ono blago. Možeš popiti za ribce. Ajde, ne. Au. Uđu ti se ja. Stop. Ne, čekaj. Tam. Ma, uzmi ih četiri, to ti ne jeftinije. Pa dobro. Uzmi koje su četiri, ali. Da, ali gledam gdje je paket. Pa tu ti je, dobro ga imaš. Da. Će nam biti ostak? Karton. A? A? No dobro, ali kažem u svakom slučaju kaj god da ostane. Imamo... Ja ništa. Ti? Thank you.
Dobro. Spremna? Ajmo. Ajde. Ajmo, vau, vau. Evo ti moram ispričat kaj se sad desilo na zavoju. Čekaj, stanit ću sa strane da prebacim kadar. Idem i dalje. Evo, dragi. Novi lik je s nama. Sad je li to gdje da se stavim? Da to stavim dole. Eto, prijatelji, ti spavaj. Zimski san. Evo ga. Eto, ljudaki, naš shopping je gotov. Vidjeli ste, malac je dobio opet jednog prijatelja za spavanje. Tako. Malac je opet dobio jednog velikog prijatelja za spavanje. I šta drugo reći? Obavili smo shopping. I idemo doma lagano, veselim božićnim pjesmama. Eto da se ima supruga vidi. Da ćeš ti pit vodice doma kad dođeš. Ja ću te na... Nije, sa njim bi mogla umjeti tamo. Je. Je, ljubav. Mogla bi. Svi ćemo umjeti jednog dana. Niko neće ostati za sjeme. Nismo oni mi pšenica. Ej. Ej. Ljubav moja. Čekaj, vidi da se ovaj vozi. Ko da ima nit u vozici. Moj sin je dobio jednu lijepu igračkicu od tate. Dolazi ipak mjesec darivanja. I toga kad budem... Sad su po novom napravili da se mora potvrditi kad se kupuje pivo, da se mora potvrditi da si punoljetan. Nisam mogla platiti dok nije ženska došla i potvrdila da je punoljetna osoba. Tak sam i ja sa Marinom. Čuj, to je dobro uvjerno ruku. To je... Budem isto nije dobro to stvar jer maloljetnici su se opijali. To ti je bilo koji ja i Marina, kad sam više. Znaš. Ajde, ljubavi moja. Veselje ti na vješini uopće kristanski. Jeste. Zvončići, zvončići. Ona cijelu noć nastaje utječaj što nikad ne čekam. Ej, zvončići. Čiji ljubavi, vidio sam djeda Božićnjaka sa salonama i svojom i sa svojim životinjama kako leti. Ha ha ha. Da. Dobre ideje, zavirio je snik. Samo noć kroz noć. Čekajte da vam pokažem se moja draga cucla. Samo malo čekajte. Eto sad ćete vidjeti što moja draga uvažena supruga cucla. Nešto si je pronašla i ona cucla. Cijeli život cucla. Ha. Da. Eto. Eto da znate da idući put ćemo imati i svoju reflektoricu da bolje se vidimo, sad se pakati mrak. Dobro, vidio se dvije brbljave face. I to je to.
Kupili smo dvije pite zeljanice. Je. Kupili smo, ne bože, pite, pite zeljanice, pite sa kirušu. Kupili smo paketić piva. Kupili smo šta još, sir za pečenje tijesto sa sirom. Kupili smo jednu Nutellu. I tako. Da. Sve živo smo pokupovali. Jednu salamu od Kile. Jedan papirnjak ručnik je ovala. On je veliki XXXL. Šefe, dobio si poklon. Vidjet ćeš ga kada ćeš dobiti. Dobio si jednu veliku pandu. Ma nije, mama priča ripost. Pa to ostavio pandu, to je dobro. Da, da. Eto, ljudeki, što da vam kažem, lijepo mi je s obitelji, uživamo u četni zajednici. Da, kao što sam već više puta rekla, danas je bila baka kod nas, mi smo uvijek išli kod doktora, pa smo ostavili malo s bakom. Jeste. I to je to. Mali će sad dok dođe doma. A mi se moramo jedan i drugi nalit vode jer smo žedni ko gromovi. I to je to. Mi smo kobase za večer. To je ručak. Neki krasni čudni ručak, ali dobro. Da. Da, baš je uf. Evo iza nas neka to. Nekakav mjesec, dajem gdje moja Dragana. Vidi to na cuga, dok vozi ne ti, dok piješ ne vozi. Ne, ja moram biti trezan. Da. Da, ja moram biti trezan. I kao što smo vam rekli, mi se sutra vidimo u još jednom videu. U još jednom videu. Kad se riješimo doktora i sve, onda ćemo ovu šalice poslati. No kad treba ćemo ih poslati sutra. Pa dobro, možemo mi sutra otići. Možemo mi sutra. I gotovo, stavimo dole u kolica. Ne znam. Da, mi smo 50 eura se izučano i začinamo. Pa ne možemo. I to samo ono najosnovnije što smo trebali kupili smo. Nismo puno išli kupovat. Ja sam nekih 53 eura da zaokružim potrošim. Ja sam 8. Da. I to samo hrana, pazite, samo hrana. A da, dvije majoneze smo kupili, da možemo nešto uz majonezu jesti. I to je uz majonezu namazati tekoću pojesti, kao isto nije loše. Pa, mislim, sad nemamo što drugo pri ruci. Ali da, ali majonezu moju šestu salami. Pa da, možemo, da. Ali sad majonezu jesti samo, ne znam, to su ti jaja, to su nutra sirova jaja i svašta. Moraš ljubiti znat što jedeš jer i hrana ti može našti. Ti možeš majoneze koristiti kad pečeš meso na rastinu. Malo nam onda da dobiješ bolje bukteji i tako, to je stvarčice. Pametno kad se koristi majoneza i to. Ну,
moraš uvijek paziti što jedeš i kako jedeš. Hrana tu može imati smrtni ishod, kako god da ti gledaš. Ja ne znam kako ti prije živjela, bez uvrede, koje žli slajvara sa nekakvim kruhom i ići raditi i svašta ništa ne. Ja doma, dok sam bio solo, ili sam ti skupo tijesto, ili jajce, ili uzeš pet i kruh, ili maslac, i kruh, ili nešto. Dobro, ti imaš sreće što ne dojiš. Ali da dojiš, ti bi morao imati prehranu na vlastnom paku. Da, to je sve tako kako. Ovdje je tak. Više u balu stavu. To sve nešto. To je tako nešto nešto. Eto, ljudeki. Evo se moja Dragana ušutila. A ništa. Šta je? Ništa. Pa, bubni ništa. Kad su pitali bombu, to će pupiti, on je rekao bum. Eto, ja prepuštam supruzi da zatvori video. Eto, to je to. Skoro stižemo do naše manje doma. Kuće, pa onda se to odjavljujemo. Da. A mi se vidimo. Vidimo u sljedećem video. Tako je, a do tada šerajte, lajkujte. I ono a znate to... onu priču koju stalno pričamo. Tako je, a do tada. Lijep pozdrav. Slavno. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Krinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kada je mani. Da, da je, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi. Ljude, da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njemu. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.